Marijane, meni je drago što sam prisustvao delu tvoje životne istorije. Ja mislim da je ovo veoma značajna tvoja životna priča. Ti si danas u prisustvu ljudi koji znaju fudbal, diplomirao, dobio profesionalnu licencu i postao trener, kako sam ja stavio u naslovu na portalu, za svetsku scenu. Oduševljeni su ljudi koji su pratili tvoje izlaganje i s obzirom te dobro znam, sve što si rekao, ti ja o tome razgovaramo svaki dan i gledao sam svaki dan. Pa ono što ste vi gledali, ljubitelji fudbala u Pirotu i poštovaoci Radničkog i moga lika i dela, to sam danas probao da pred komisijom da odbranim konkretno moju filozofiju igre, a moja filozofija je vama dobro poznata, da kad ja budem otišao odavde, da ovi igrači ili kad oni budu odlazili odavde, da kažu mi smo sa ovim trenerom nešto naučili. To je pre svega, naučili smo da igramo fudbal i postali smo bolji ljudi. To je onako jedna sublimacija u moje filozofije. Ima vremena, tek ćemo razgovarati, ja ti čestitam, dobio si najvišu ocenu i dobio profesionalnu licencu. Dakle, vrata svih klubova na svetu su ti sada otvorene. Samo nam treba sad, tako, poziv iz tih klubova, ali svakako... Ne, na osnovu te licence imaš pravo, to sam želeo. Pro licenca, ona je UEFA licenca koja daje mogućnost rada u apsolutno svim klubovima na svetu. Čestite. Zahvaljujem.